Dobar dan. Evo nas u posljednjoj nedelji oktobra kada nas očekuje posljednji Masters u sezoni pred onaj završni u Londonu. Velika bitka se vodi posljednjih nekoliko meseci između Novaka Đokovića i Rafaela Nadala, baš za tu prvu poziciju. Ko će dvojica tenisera završiti na kraju godine kao prvi, vidjet ćemo možda i nakon završnog Mastersa, ali kako stvari stoje, sigurno je da će španski teniser od 4. novembra i biti prvi teniser na svetu, jer je trenutna razlika prema posljednjoj ATP listi koja je izašla u ponedeljak, dakle danas, 320 bodova u korist srpskog tenisera. O svemu tome sa kolegom Ivanom Govedaricom razgovaram u ovom studiju. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, dobro dan. Sad po novom računanju vremena kako da, ćemo već to je dan. Da. Definišemo. Već da. Je, da, za to. Mnogo se priča o Novaku i Nadalu i toj borbi za prvu poziciju, a čini se da to i na njih utiče, makoliko oni ne hteli da pričaju o tome, jer šta je važnije, da osvojiš što više Grand Slamova ili da oboriš rekorde po broju nedelja na prvom mestu? Sve je važno. Ne mogu baš sada da budem 100% siguran šta je kome bitnije u te dve statističke kategorije, ali definitivno su obe izuzetno bitne. I obojica su tu gde su, zato što su na kraju krajeva i jurili jedan drugog i stizali, i prestizali, i obarali rekorde, tako da, mislim, ne znam, ako mene pitaš, Grand Slamovi su ipak nešto što onako ostaje u amanet, ali ni te nedelje provedene na broj 1 nisu zanemarljive, ni kraj sezone proveden na toj istoj poziciji daleko od toga da je nevažan, tako da nisam siguran da baš možemo da izdefinišemo šta je bitnije. Bitno je i jedno i drugo i onako, uživanje je stvarno gledati borbu kada je malo neizvesnija, a definitivno će se onako zakuvati. Novak ima i dosta poena da brani iz Pariza, prošlogodišnje finale, Nadal sveži mladoženja stiže, pa da vidimo kako će da se snađe sada kada je u braku. Razgovarat ćemo i o njima dvojici posebno, jer se opet podigla prašina zbog čega njih dvojica, kako i zašto mogu da treniraju zajedno, koje da to ništa nije normalno. Ali, pre toga, finale u Bazelu pripalo je Rodžeru Federeru, 15 puta je učestvovao na tom turniru, je osvojio 10. jubilarnu, na kraju su bile i suze. Pitanje je bilo i da li će učestvovati naredne godine na ovom turniru. On je rekao da će dati sve od sebe da bude zdrav i da će se potruditi zapravo da u svom gradu još jednom ga publika vidi. To je ono što je bitno, da će se potruditi da bude zdrav. E sad, u tom trudu da bude zdrav, preskače Pariz, nažalost, gde je bio postavljen za trećeg nosioca, tako da ga nećemo gledati sada na Mastersu u Parizu, ali rekao je francuskoj publici, koji se posebno izvinio zbog ove situacije, da jedva čeka Roland Garrosa, da će ga vidjeti na Roland Garrosu, tako da je to najavio, da će sigurno na proleće biti tamo. Bazel je u jesen, tako da možda se još svašta desi u tom nekom periodu, ali vidimo da dugoročno pravi plan Federer, kao i uvek, da pikira turnire koje će igrati, a u Bazelu je, pa dobro, on je kući tamo i jednostavno sve je prilagođeno na neki način njemu. Daleko od toga da se sada neki uslovi namerno šteluju, brzina terena ili šta ja znam, bilo šta slično, ali jednostavno voli kod kući da igra Federer, to je dokazao puno puta. Suštinski nije nekada, i to se stvarno mora reći, nije imao spektakularnu konkurenciju, on uglavnom u Bazelu. Igrao je dva finala za redom protiv Del Potra, izgubio je oba. Jeste uzeo 10 titula, ogroman je to uspeh, međutim uvek možemo napraviti neki balans u toj priči, šta, zašto, koliko, mada to onako kroz celu Federerovu karijeru to nekako se prožima, on je bio prvi i osvajao je trofeje zato što realno nije imao neku jaku konkurenciju. E sada možda, uz naravno veliku rezervu, možda to može da se primeni i na Bazel. Eto, dao sam ta dva primjera sa, na primjer, Del Potrom, ali opet sa druge strane ne sme da se smanjuje na bilo koji način zasluga Federera, jer to je zaista nešto što je napravio onako kosmički veliko. Imao je za protivnika Milmana Deminora u finalu. Pokušao je Australijanac
momente da Federer onemogući da dođe do svoje 10. jubilarne titule. Međutim, osvojio je 5. zastupnih gemova Federer pred kraj prvog i početkom drugog seta. To je sasvim bilo dovoljno za privođenje kraju tog meča. Dinamični demon, kako je nadimak Aleksu de Minoru. Jednostavno, on je onako mlad igrač koji nema mnogo respekta prema bilo kome koji je sa druge strane mreže. On daje svoj maksimum, radi ono u čemu je dobar, pre svega fantastično se kreće i uporan je, stravično je uporan. Tako da je Federeru bilo potrebno da nešto malo više u svojoj igri da bi dobio. Međutim, na kraju, eto, kao što si rekla, kada je bilo najbitnije, on je dodao gas, dobio tih 5 gemova za redom, tu i prelomio meč, odnosno prvi set, pa zatim i drugi. I bilo je onako komotnih, mogu da kažem, 2-0 za Federer u tom meču, bez neke drame se sve to desilo, mada bez neke drame je ceo taj Bazel izgledao za Federera, nikoga nije stavio pred neki ozbiljniji test. Takođe, Vavrinka se povukao iz okršaja koje trebalo da imaju u četvrtfinalu. Od Cicipasa se možda očekivalo malo više da će napraviti u polufinalu, međutim i Cicipas nije bio na visini zadatka i jednostavno Federer je onako opet pred domaćom publikom došao do zadovoljavajućeg, više nego zadovoljavajućeg rezultata, odnosno do 10. trofeja. Igrao je Federer na momente, ovi udarci su posjećali bukvalno kao da igra protiv Novaka i protiv Nadala. Nije se štedeo ni najmanje bez namere da unizim de Minora, ali pokazuje Federer kao da igra na nivou 30-godišnjaka, a ne na nivou čoveka koga... Pa zato se preskače Paris, mora da odmori malo. Pa da, ali ljudi kao da jedva čekaju da će on sutra da kaže ok, ja više ne igram, ali zaista ova njegova igra je nešto što će se koristiti i kasnije, verovatno, kao pravi primer. Pa upravo to, ući će u šablone i klinci će da uče mnogo toga iz Federerovog generalnog pristupa tenisu. Ne samo iz njegovog, nego iz Novakovog i iz Nadalovog. Jednostavno, ono, igrao je dovoljno Federer, na trenutke malo jače, taman da prelomi, na trenutke onako sasvim, ali baš to, rekla si, ne treba diskreditovati de Minora, daleko od toga, ali videla se razlika, ogromna razlika u kvalitetu, jednostavno, igrao je dovoljno. I to je ono što opisao ovaj meč. Kada treba, malo doda, dobije, napravi break, svoj gem dobio, lagano potvrdi i to je u principu to. I onda je mogao da bude mnogo opušteniji u nastavku, u principu i jednog i drugog seta. Tako da nije uspeo de Minor da ga stavi pred bilo kakav ozbiljniji test. Ovo je jednostavno bilo onako Federerovo veče i to je to, svaka čast. Iskoristio ga na najbolji mogući način. Iz 15 pokušaja koliko je učestvovao na turniru u rodnom gradu, 10 puta je osvojio ovaj turnir. Nakon toga je bilo i ono tradicionalno deljenje medalja dečacima i devojčicama koji sakupljaju loptice, kao što je on to nekada radio, i naravno pizza party, kako su to nazvali u Bazelovo vreme. Je za Federerovu izjavu odmah po završetku meča. Ich hätte nie gedacht, dass ich überhaupt einmal gewinne. Darum ist es ganz, ganz speziell. Emocije su ga savladale. Specijalno osjećanje za Rodžera. Hat nekako ein tolles Publikum sehen. Ich hoffe, wir sehen uns nächstes Jahr. Macht's gut. Vielen, vielen Dank. Zahvaljuje se, kaže da je ovo sjajna publika i da se nada da će se vidjeti i sledeće godine. To je ono sve što sam razumeo i Nemci. Ne mogu baš da razumeju ovaj Švajc-Dojč, ali uz ovu sliku, uz Rodžerove suze, ali ovaj put uzrokovane pozitivnim emocijama, jer znamo da može da bude drugačije. Na momente se činilo i da će de Minor pustiti suzu iza njega. Kad plaće Federer, plaću svi. Neka se navika, pa dobro, da, onako ima empatiju prema njemu. Kao što si rekla, možda i oni nagoveštavaju na neki način, mada eto, sa 38 godina čovjek igra sjajno, ali kažem, možda nagoveštavaju i neki skori kraj njegove karijere, mada i on je nekoliko puta rekao, ali opet, eto, i sledeće godine planira Roland Garros. Ne odigra, 4 godine nije igrao šljaku i prošle godine dođe na Roland Garros i stigne do polufinala. Pa da li taj čovjek treba u penziju? Mislim, nije po standardima onim svojim, ali može da bude ovako u prvih 10-15, još koliko god mu padne na pamet, realno.
Sigurno. Uz dobru negu, kao što on to radi poslednjih nekoliko godina, sigurno je da ćemo Švajcarca gledati da, još neko vreme. Da, samo postao mnogo emotivan. Pre nekoliko godina je bila ona čuvena Australija, kada smo zapravo, čini mi se, prvi put videli njegove suze na terenu, pa sada Wimbledon. I lepo je Viško to konstatovao da je sada konačno plakao zbog pozitivnog razloga. Jeste, da. A po svemu sudeći, dugo ćemo ostati ono, u sećanju finale protiv Đokovića, koje ne može nikako da zaboravi, jer je u nekoliko navrata svima, nakon pa. Tog turnira apostrofirao. Još jedno finale u drugom gradu, u Austriji, u Beču, osvojio je Dominic Thiem prvi put u mestu gde je rođen. Igrao je finale protiv Diego Schwartzmana i dobar meč za Austrijance. Pa da, u Beču, u stvari, on je iz jednog sela pored, u principu, na onako ozbiljnoj periferiji, Wiener Neustadt. To je zapravo praktično na istočnoj granici Austrije. Ali ajde, pred domaćom publikom, naravno, i eto, tu je Austrijanac. Pre nekoliko godina je domaći tenisir Jürgen Meltzer bio najbolji u Beču. Imali smo čak i nekoliko puta da su u Beču bila austrijska finala, što naravno i tekako odgovara organizatorima, zato što je onda interesovanje publike još i veće nego inače. Mada turnir iz kategorije 500 i stvarno je tokom čitave nedelje bilo onako dosta lepo popunjeno gledalište. Bio i Thomas Muster na tribinama, on je igrao neka tri finala, recimo, nije uspevao da dođe do trofeja, ipak je on bio kralj šljake, dok mu Nadal nije uzeo titulu. U suštini, jako dobar ceo turnir za Dominika Thiema. Nekoliko puta se kroz turnir u mečevima i vraćao i nije kretao dobro i imao je neke probleme i poteškoće. Da, u prvom setu protiv Diega Schwartzmana takođe nije bio dovoljno dobar. Forehandi ga nisu slušali. Dosta komotno, 6-3 je Schwartzman dobio prvi set. I igrao je odlično Argentinac, međutim, u drugom setu, posebno polovinom drugog seta, kada se u stvari lomio rezultat, sve bivao sve sigurniji i sigurniji Dominic Thiem. I jednostavno ta sigurnost i taj nivo intenziteta tenisa je konstantno podizao tim kako je meč odmicao i na kraju tri seta uspeo da dobije posle preokreta Diega Schwartzmana. Meč je stvarno bio onako jako lep i nadigravanje i Argentinac je dolazio na mrežu, igrao neke drop shotove, lobove, pa tim njega prebaci, doduše nije mnogo teško jer nije previše visok Diego Schwartzman. Evo, sad mi je pala na pamet jedna trivija. Diego Schwartzman je ove godine igrao četvrtfinale Amerike i 2017. Te 2017. je postao najniži igrač posle Čilanca i Zage 94. koji je stigao do jednog četvrtfinala Grand Slema. Te godine 94. je Jaime Zaga tukao i Pita Samprasa na US Openu, što je bio nakon njemu u principu na vrhuncu. Da, bila je senzacija, ali je Sampras bio tada na vrhuncu neke svoje igračke moći, ali eto, uspeo je uporni Čileanac. Tako da, eto, sada je taj rekord oborio Diego Schwartzman i vidimo da je zasluženo tu. Jednostavno, samo je pitanje vremena, čini mi se, mada on je bio u jednom trenutku 11. na svetu, sada je 15. Samo je pitanje vremena kada će biti konstantnije u toj ekipi, ili bar u prvih 10, ili mnogo bliže od te 15. pozicije. Tokom 12 meseci, koliko traje jedna teniska sezona, računajući i sve manje turnire, oko kamere zabeleži neke interesantne momente koje mi ne možemo da vidimo zbog različitih reklama tokom meča, zbog nekih drugih situacija. U svakom slučaju, organizatori pamte to i vreme je da prikažemo šta se to dešavalo tokom jedne sezone i kakvu su tu muku imali zapravo sa hranom i sa pićem teniseri. We'll be right back.
probably wow. want that ATP horn. He does. But good news, thank goodness, that Andy was able to get over the line in this match. That doesn't look like it's fitting in any fridge around here, does it? Isn't it? The energy gel onto the banana. Morala je na kraju ovako da se završi, a čini se da su najviše poteškoće imali upravo igrači koji su pokušali da oljušte bananu. Nekako je Australijancu to baš teško išlo. A namerno su potencirali iz nekoliko kadrova koliko ne može to da... Ali uspeo na kraju, dobro, to je bilo Jeste, sve. Jeste, videli smo okay. ovo interesantno da ovaj zapravo energetski gel... Kečup. Da, takozvani kečup stavljaju na bananu, ne bili, eto, dobili potpuno neki drugačiji ukus. Pa dobro, eto, valjda se snaći, tako da svako ima neki svoj način, neku svoju formu, ritual i jednostavno to je onako zanimljivo kada se pogleda iz ovog ugla. Videli smo i Nadalov ritual sa flašicama i nameštanjem tečnosti, tako da si lepo rekla, sa hranom i pićem. Da. E sad, ko imao problem, ko to ne smatra svojim problemom, opet i na tome valja rasvrljati, ali eto, zanimljivi su ovi kadrovi uvek. Međutim, na kraju, pa da, Londero je stavljao taj energetski gel. Meni je mnogo interesantnije bilo kako je sam sebi pre nekoliko nedelja lupo šamare. Ne znam da li si ispratila taj kao moment. Kao podrška da se bori, da. Pa verovatno, da, ili da se kazni. Ne znam, jesi videla stvarno? Ne. Čovjek je sebe, dakle, tri puta udaraju sve snage ozbiljno ovako po glavi. I to je sada meni onako u istom rangu kao kada je Miša Južni sebi lupo reket o glavu. Mm-hmm. Tako da otprilike Londero u tom nekom rangu. Balansira, da. Da. Pariz je grad koji ima dva veoma jaka turnira, jedan Grand Slam i poslednji Masters u sezoni. Izuzetno lepa prilika da pored najboljih igrača na svetu dođe čitav jet set u ovaj grad, u jedno od najlepših godišnjih doba u ovom periodu. Kažu da Pariz izgleda jako lepo, baš sada. I vreme je za novi spektakl. Novak, Nadal, Federer odustao. Šta očekuješ od ovog turnira? Pa, ovaj turnir je uvijek nepoznanica. Zato što je već kraj sezone. Zato što je Masters, u principu, moraju da dođu. I pod velikim znakom pitanja u kakvom su stanju sa zdravljem
svi, jer je sezona dugačka, naporna i nikad ne znaš kako će kod njih nastupiti, ko je koliko umoran ili odmoran da bi odigrao dobro. Tako da od svih Mastersa, malte ne, u Parizu su i ta neka iznenađenja najlogičnija i jednostavno očekuju se da se dogode, tako da u principu sa ovim parijskim Mastersom nikad ne možemo da budemo na sigurno šta će se mm-hmm. dešavati, šta će biti. Jesu tu Novak i Nadal, potencijalno mogu da igraju u finalu, ostaćemo uskraćeni za to polufinal između Federera i Nadala. Ja stalno to potenciram, naravno da imaju mladih igrača, tu i Medvedev sa Novakom gore u žrebu, ali eto, samo njega da pomenem, ali mi stalno potenciramo sada susreti između ove trojice, jer toga će biti sve manje i to će nedostajati tenisu. Dobit ćemo mi neka nova rivalstva, to uopšte nije po znakom pitanja. Ali da li će biti ovog intenziteta i da li će biti na ovom nivou kao što to rade ova trojica, to je pod velikim znakom pitanja, bar u nekoliko narednih sezona. Tako da, eto, možda malo više i dajemo akcenat na te stvari i gledamo njih trojicu kao na najozbiljnije favorite na svakom turniru na kom se pojave, ali eto, daju polako gas i ovi mlađi i prave neke dobre rezultate. Vidjet ćemo naravno kada će se ta smena generacija i dogoditi. Pre svega mislim na Federer, jer je on tu kao ajde najbliži penzijima, da pitanju kako mi je stanju telo Rafe Nadala, koji mora da troši telo da bi igrao takav tenis kakav igra. I u principu očekujem dosta iznenađenja. To je bilo onako pitanje na početku. I samim tim je Parijski Masters još interesantniji. Jeste lep Pariz ovo ove godine, mada zna da padne kiša i onda se taj doživljaj onako žutog lišća poremeti malo, zato što postane sve tmurno i mračno. Mnogo je lepši onaj prolećni deo na Roland Garrosu. Pa da. Recimo, ćemo da se zadržimo na tome. Da. Dobro. Đoković i Nadal su već jedan meč odigrali, egzibicioni do duše, u Kazahstanu, u Nur-Sultanu. Nadal je nekoliko dana po obavljenom venčanju otišao na taj već unapred zakazani meč sa Đokovićem, dobio je sa 2-1 taj meč, a velika se prašina, uslovno rečeno, podigla kada su ih videli zajedno u Bercyju da treniraju i da zapravo šta je toliko neobično što dva najbolja tenisera na svetu treniraju zajedno. Ništa nije neobično i to je ono što je generalno problem i to je nešto što svakako stoji kao situacija koju ne bi trebalo isticati posebno, zato što konstantno se traži negde neki skandal. Pa je onda bio skandal da li je Novak bio na Nadalovom venčanju ili nije Novak bio na Nadalovom venčanju ili Federer. Nema skandala. To je njihov posao, oni funkcionišu normalno, sa nekim imaš bolji odnos, sa nekim imaš loši odnos, ali jednostavno upućeni su jedni na druge. Evo, Medvedev u drugarskom razgovoru sa Novakom. Tako je, kako je. I ja tu stvarno ne vidim ništa sporno. Zanimljivo će biti ispratiti Nadala, zato što je rekao Rafa da je u subotu se oženio, u nedelju ima dan pauze, od ponedeljka počeo trenira. Tako da, eto, znajući njega kakav je radnik i sve ostalo, ne treba sumnjati da je u dobroj formi. Pa videli smo na kraju krajeva i Nadalov i Federerov odnos na Lever Cupu, pa smo videli i Novakov i Federerov odnos godinu dana ranije na Lever Cupu. Ja tu stvarno ne vidim ništa sporno i jednostavno pridajemo značaja nekim stvarima koje su potpuno normalne i tražimo negde neki skandal koji ne postoji ili koji je veštački samo da bi se, ne znam, kliktalo, pisalo o tome i tako dalje. Mislim da je to onako deplasirano potpuno. U Novakovom delu žreba nalaze se dva srpske igrača, Laslo Đere i Dušan Lajović, kao i Grk Cicipas. Idemo redom. Đere, dobro, htio sam od Ucija, zato što je gore sa Novakom u žrebu i opet mu žreb nije bio naklonjen, zato što ako dobije ga Skea, igraće protiv Novaka. Mm-hmm. Tako da, eto, to Duciju baš i ne ide na ruku. Laci ima već neke poteškoće u vezi sa zdravljem pre svega. Imao je onako, na nogama je to sve nosio i jednostavno nije mogao da nađe uzrok svoje malaksalosti i svojih problema. Evo, ovaj meč iz Montreala, u principu, i u ovom drugom setu imao neke šanse Laslo, međutim, on je konstantno bio pod virusom.
i na kraju je i saznao šta je tačno i sve ostalo i onda je to krenuo da rešava, ali jednostavno na ovoj letnjoj turneji nije znao čovjek šta mu se dešava, nema snage, nema energije, malaksao je. A da kažemo da je u pitanju bio uzrok. Koksaki virus. Da, Koksaki je bio i eto, sada je valjda sve to onako iza njega i rešava se. Tako da se nadam da će to sve biti, pa ne, za Pariz vidjet ćemo naravno, ali da postavi lepo narednu sezonu, Bože zdravlja, pa da se ponovi neki Rio ponovo. Pomenuo si Dušana Lajovića, znači on čeka svoj meč protiv Gaskea da bismo videli da li igra protiv Đokovića, međutim Cicipas, on eto na trenutke zablista, pa ga nema nigde, pa ponovo zablista. Da li se Grk još uvek traži i da li će moći da se pronađe? Pa, pretpostavljam da hoće. Pretpostavljam da hoće. Je li tebe neki virus napao? Pa, nadam se da nije ovaj koji valjda, djede. Valjda nije, dobro. Ne toliko snaž. U principu, što se tiče Cicipasa, on ima dobar tenis i on je to pokazao u Australiji kada je na kraju Federer dobio. Ima još neke značajne pobjede, ali jednostavno nikako da to odradi u kontinuitetu sve što treba. Slična situacija je bila sa Zverevim, još uvek je. Jedino je Medvedev od njih iskočio da je u kontinuitetu igrao kako treba. I to je ono što onako možda malo i ne ide na ruku ovim mlađim teniserima koji bi trebalo već da se onako izbore za sebe i za svoje ime. Ali ova trojica im ne dozvoljavaju. Videli smo kako je Federer protiv Cicipasa prošao u polufinalu Bazela. Jednostavno nije mogao mnogo Cicipas. On odradi nekad sjajno, nekada onako potpuno kiksne. I to je generalno nešto što im nedostaje. Tako da polako izgleda da hvataju zavet. Svakako da. Grk je u Novakovom delu žreba. Videli smo da je Federer odustao od učešća u Parizu zbog verovatno zamora koju je osetio nakon osvajanja Bazela 10. put u svojoj karijeri. Od 11 sati startuju mečevi u Bercyu, vreme je za malu pauzu, pa se ponovo vraćamo priči o tenisu. Naravno da se prethodnih dana mnogo govorilo i pisalo o Rafaelu Nadalu i tom zatvorenom venčanju na Majorci gde jeste prisustvovao veliki broj zvanica, ali nije bilo mobilnih telefona prema želji Rafaela Nadala i njegove supruge, sada već ćiske. Dakle, Nadal, jedna pobjeda nakon venčanja, nezvanična, u pitanju je prijateljski duel protiv Novaka Đokovića. Koliko god ne hteo da razmišlja, od 4. novembra će biti prvi teniser sveta. Dobro, i meč taj breku je bilo, tako da možda to možemo onako da zanemarimo. Šalim se, naravno, biće, ali dobro, to je ta klackalica koja i u stvari donosi neku dozu zanimljivosti pred sam kraj sezone i veliku dozu borbe koja će definitivno biti koliko god oni normalno funkcionišu i eto, trenirali su i pričali smo već o tome kada stanu na teren, oni su ljuti rivali i vidjet ćemo kako će sve to izgledati. Sad, ok, možemo da radimo matematiku, mada mislim da to nije suština. Suština je da smo dobili zaista jedan onako pravi kraj teniske sezone gde se na malo bodova sve to okreće na jednu ili na drugu stranu i u stvari ajde Novakova podloga i ova dva areni, to uopšte ne treba dovoditi u pitanje. Nadal nikada taj završni Masters nije osvojio. Možemo pričati sada da je možda nepravda načinjena zato što se nikada taj turnir nije ni igrao na šljaci, koja Nadalu mnogo više odgovara, ali eto, hajde da vidimo šta će se dešavati u Londonu. Možda preskačemo Pariz, ne treba preskakati Pariz, šta ako dobijemo njih dvojicu u finalu, to će da bude fantastično i spektakularno, ali kažem, opet, Pariz nosi sa sobom te neke probleme gde su igrači već umorni, gde možda malo postoje i kalkulacije za London, posebno ovi koji znaju da su se kvalifikovali i da idu. Tako da jednostavno, mislim, svi oni koliko god da kada stanu na teren hoće da pobede i apsolutno se to ne dovodi u pitanje, ipak sagledavaju malo širu sliku.
i jednostavno u toj široj slici, u tom malo većem uglu, naravno da moraju da naprave i neki dugoročni plan, jer ne svodi se sve samo na jedan meč, ne svodi se sve samo na jedan turnir, nego moraju da vode računa i o svemu nadalje, zato što planiraju da budu tu još x sezona i ja se nadam da će to tako i biti. Još malo priče o Rodžeru Federeru, da kažemo još jedno, da ponovimo, da ga neće biti na ovom turniru u Parizu. Neposredno pre početak studije je stigla ta vest da je Švajcarac odustao od učešća gde je bio treći nosilac. Tako je, sveža informacija, u principu na neki način i očekivana, iz tog razloga što je prošao u Bazelu tako kako je prošao. Jednostavno, previše bi bilo Federeru očigledno da veže dve nedelje tenisa na najviše mogućem nivou. Znamo i da je malo preskakao one turnire posle Wimbledona. Ok, pojavio se u Cincinnati, izgubio je tamo od Rubljova, pa je posle toga i na US Openu za neke svoje standarde ispao ranije. I sve u svemu, došao je do te faze u svojoj karijeri da može da planira onako kako mu odgovara i da čuva telo. Da bira zapravo. Apsolutno. Ćorić je uspio da se kvalifikuje za glavni turnir. On je savladao juče... Borna će igrati sa Verdaskom, da. Borna će igrati sa Verdaskom. I on će izaći na teren odmah po završetku meča Čilić i Hurkač. Ali koliko može Borna? I on je nešto u klackalici sa svojim igrama. Pa i forma i zdravlje, nema kontinuitet. Jednostavno, taj njegov tenis koji je ruku na srce dosta jednoličan iziskuje zaista onako veliki fizički napor. I njegov svaki meč je vrlo onako iscrpljujući i psihički i fizički. I onda u takvoj konstelaciji priče jednostavno Borna ne može da nađe kontinuitet i da zapravo odigra na nivou na kom može, za koji je sposoban, apsolutno. Međutim, on je, ajde, relativno rano počeo da se suočava sa nekim povredama, baš zbog tog načina na koji igra tenis, i onda je jednostavno sve to dobilo neki malo sporiji tok. Očekivalo se da će mnogo ranije skočiti mnogo više, drugačije je to izgledalo, međutim, on je stalno tu. E sad, samo se radi o tome kada će presvičovati i kada će krenuti da igra stalno onako kako može. Opet kažem, to je vrlo problematično, ali mora da drži energiju na strašno visokom nivou. Idemo uskoro slikom u Bercy, ali pre toga da pogledamo šta na kanalima Sport kluba gledamo direktnih prenosa pored tenisa koji je na programu čitavog dana. Dakle, ovo je NFL od 1 sat i 10 minuta iza ponoći, duel između Pittsburgha i Majamija, zatim Bašak Šehid Trabzon od 18 na Sport klubu 2. Na tom istom kanalu gledamo susret između QPR i Brentforda, zatim KHL Severstali SKA na Sport klubu 3 od 17, a 2,5 sata kasnije Rumunska liga Polijasi Kluž. Zatim na Sport klubu 4 duel između Istanbula i Ormana, odnosno Djurgardena i Ormbrova od 19 sati na Sport klubu 6 i Bundesliga 3 Bayern protiv Wolfsburg Mainham. Da, ako sam dobro pročitala taj nemački, izvinjavam se ukoliko nije pravilan bio izraz. A idemo sada na raspored mečeva teniskih koje gledamo tokom čitavog dana. Počet ćemo sa duelom između Marina Čilića i Roberta Hurkača. Zatim još jedan hrvatski teniser na terenu, Borna Ćorić protiv Verdaske, Šardi i Kveri, Per Džumhur, Rubljov Conga, odnosno Rud Manarino. Ivane... Pa odlični mečevi, stvarno, apsolutno u skladu sa kategorijom koju ovaj turnir nosi. To je ono što na kraju krajeva i očekujemo od jedne hiljadarke. Da, zamolit ću kolege, ukoliko imamo sliku iz Pariza, da nam pustite da vidimo da li je sve spremno za početak meča Marina Čilića. Kada već govorimo o hrvatskom teniseru, evo ga, to je čuvena dvorana u Parizu. I meni uvek nekako mi je bezlična ova boja terena. Uvek idu te neke sive tonove. Jeste interesantno, malo su potamnili ovaj auslauf, odnosno okvir, ajde, uslovno rečeno, ali nekako ga baš zatamne. Meni je to
Da, ali ne znam, lepše mi, izvini, lepše mi ono u Miami što su napravili onu drečavu, tirkiznu boju, fantastičku, Miami Delfinzi. Dobro, kad budemo došli do turnira u Miami, malo veselije, znaš, ovo je još ovako u mraku, nekako je tmurno. Jeste, ali kad budemo došli do turnira u Miami, to znači onda da smo došli do kraja zime, tako da... Što je još lepše. Imamo mi još mnogo do Miami-a, ali nije Pariz jedini koji ima ovako tamne, uslovno rečeno, uslove za igru. Tu je i London. Videli smo da se i u Bazelu igra. Ali je teren plav. Da. I onda mnogo veselije. Jeste, drugačije. Ko to zapravo odlučuje? Organizatori. Svaki, pa dobro, svaki turnir mora da ima neki svoj identitet i mora po nečemu da se prepozna. Sada su krenuli i sa tim, svaki turnir ima i svoj poseban logo i tako dalje. Jednostavno, to je onako brendiranje posebnog turnira u okviru ATP kalendara, što je potpuno okej. Da pomenemo još to, da je Novak uspeo da se oporavi od one povrede ramena koja ga je zadesilo na ovogodišnjem US Openu, pa je preskočio, pa je bio na onoj azijskoj turneji, ali sada Novak potpuno zdrav i spreman za poslednji Masters u sezoni. Pa jeste, takve su najave i trebalo bi sve da bude u redu. Da ne analiziramo sada previše ono što je bilo, jesu bile poteškoće, jesu bili problemi. Daleko od toga da su to bili loši rezultati za Novaka, ali jednostavno i on je sam navikao je njegove navijače da je to uvek najviše i najbolje i da se turniri osvajaju. I onda čim je neko finale ili polufinale, pa kao šta se dešava, u čemu je problem? Pa nije ni u čemu problem. Jednostavno, dugačka je sezona, postoje oscilacije, igrači tempiraju formu tako kako tempiraju i to nije ništa čudno. Sada ćemo ovaj lep test pred O2 arenu. Čini mi se da je ipak London onako kao kruna sezone. Možda čak i, mislim, malo je bez veze da kažem bitniji, daleko od toga. Svaki turnir je bitan na koji igrač dođe. A Novak ne dolazi na turnir da igra, nego da osvoji turnir. Pa sad, ako prođe. Uglavnom je prolazilo, kao što smo videli poslednjih 10 godina. Tako da mislim da će da bude sve onako sjajno. Mnogo ti hvala na ovom gostovanju. Započeli smo ovu nedelju 44. teniskim studijom koji je posvećen poslednjem Mastersu u sezoni, Masters u Parizu serije 1000, pred završni Masters u Londonu, kada ćemo konačno saznati koji će tenisar završiti ovu dugačku tenisku sezonu na prvom mestu, da li će to biti Novak Đoković ili Rafael Nadal. U svakom slučaju, španski tenisar zvanično preuzima prvu poziciju 4. novembra, iako je razlika između Srbina i Španca svega 320 bodova. Biće ovo zanimljiv kraj godine, a sve to ispratit ćete na kanalima Sport kluba. Vreme je da se selimo slikom u Pariz, gde nas očekuje meč prvog dana između Marina Čilića i Roberta Hurkača. Vidimo se utorak.